Danas je eksplodiralo sve, pojavila se i pesma, to moram da kažem, Miligram, gde si ti gost u pesmi. Tako jel tako? Jer meni su pitali, jel dolazi, znači, tvoje pesme ćemo čuti uskoro. Tako je. Ovo je jedan mali izlet moj. Ja sam gost u pesmi Aleksandra Milića Milije, grupe Miligram, nekih 30 sekundi. Pa dobro, dovoljno. Dovoljno, dovoljno da se napravi jedan interesantan hype. To naravno nije moja pesma, moje nove pesme. A šta znaš s tvojim pesmama? Jer ti si realno lenja što se toga tiče. Realno. Pa nisam lenja, samo smatram da nisam od onih koji snimaju albume da bi snimili albume, da bi imali da popune, ono, da bi napravili prvi jedini koncert u životu, ono, da pevaju samo svoje pesme. Ne, smatram da treba snimiti... Na koga si sad domislila kad si rekla? Ono sve žive. Ne znam odakle da počnu. Znači, ko je imao jedan koji čeka? Pa dobro, zato hoću da pričamo o svemu što se desilo. Samo da kažem vezano za moje pesme, a to je da, evo, krećemo sa mojim novim pesmama. Htela sam da to bude do nove godine, ali evo, krenuli smo sa Miligramom. Jako interesanta pesma. Ne znam što su se svi ovoliko uzbudili. A je stvarno se da napravilo velika neka frka oko ovoga? Šta, kako, zbog čega? Pa ne znam, ja moram da kažem da mi je jako drago što sam eto gost na pesmi koja nije moj fazon, ali je jako interesantna, ima jednu jako društveno onako odgovornu poruku, a to je promocija marihuane u medicinske svrhe. To se meni jako dopalo. Smatram da je dobra poruka. Znači, ti to podržavaš svakako? Ja podržavam to da treba razgovarati na tu temu. Mi smo to provukli kroz čitav spot onako na jedan suptilan način. Nadam se da su svi to primetili. A vidi se, medical piše. Tako je, medical. Ja se zove marihuana, vi ste ubacili medical. Tako je, medical marihuana, i to se meni jako dopalo da budem deo toga, zato što sam ja neko ko voli se bavi... Da li to znači da ti koristiš marihuanu u medicinske svrhe ti, kad ti je loše? Ne, ja sam neko ko čak nikad u životu nije probao ni običnu cigaretu, ni kafu, ali zbog abnormalne ekspanzije kancera u Srbiji i u regionu, smatram da je ovo tema kojom svi mi treba da se bavimo na jedan ozbiljan način. I uopšte nije ha-ha-ha tema, nego jako ozbiljna tema. Pa ne, nije, naravno, to su već sad ozbiljne stvari. Ti si vrlo jasna i glasna po raznim pitanjima, od vakcinacije... Izvini, moram da te pitam nešto. Šta ste mi sipali u ovu čašu? Znači, ja ne mogu da se... Fokusiraš? Nikako, da. Skloni to. Sa druge strane, imamo ovo. To je koks, mislim, još... Pa malo energetsko piće. Hoćeš vodu da ti dam? Da, dajte mi vodu, pošto ne znam što je bilo u ovoj čaši, ali sad bez zezanja, ne znam, gledam gde je Zoran. Zoran, što god da su mi stavili u ovu čašu, nije dobro. Nemoguće. Nije, ozbiljno, zuj mi u ušima. Dajte malo vode. Dobro, ajde. Pa sad ću dati čašu. Treba će mi jedna čaša. Evo ti moja čaša. Evo, izvolite. Sa druge strane, a stvarno mi zuje, mislim, ne znam šta se dešava. Sa druge strane nisam znala da je fotelja ovoliko niska, tako da, molim vas, koja god kamera da snima ugao... Evo, pogledaj ugao, ne vidi se. Ako se nešto vidi što ne treba, ustaću i u... U kolutu. U kolutu ću otići, da. Dobro, budi bez brige. Evo ti voda. Izvoli, evo voda. Čista voda. Čista voda. Ništa, nisam ti sipao vodu. Dobro, voda. Da, ta, može. Dobro, razgovarat ćemo o svemu onome što je vezao za tebe. Iznosiš mišljenje na razne teme, od vrlo ozbiljnih. Tako, ali što se tiče mojih novih pesama, dogovorili smo se, bit će promocija ovde vrlo uskoro. Znači, vrlo uskoro. Tako je, vrlo uskoro. Krećemo od januara. Od januara, okej. Iskreno ti kažem, moje pesme su već mahom i gotove, sad smo u fazi snimanja spotova, mogli smo mi to i večeras, ali ajde prvo da promovišemo ovu pesmu. Marihuana. Marihuana, da. Marihuana u zagradi u medicinske svrhe.